Dobrodošli u Aleno video! Ajde, neću, ko prošli put! Ajde! Juj, sad ćete vidjeti kako ja režem drva. Cijepam drva, mislim. Šta? Kako ona listica? Ja mogu! Životinje, dođu vamo i pas sa ovim sekirom. Dođi da vidiš nešto. Pišu ovdje neka kuća bogata koja ako je ufatite dobijete 2 milione maraka. Možemo ići! Da, upravo si i s njima i popularni smo na TikToku. Da. Hoćemo da idemo kod one kuće. 2 sata kasnije. Jao, evo je! Kako je bogata! Idi ti životinja ako hoćeš. Jel hoćeš? Da. Hajde idi, ja ću te čekat ispred vrata. 40 minuta kasnije. Crna dvojka, garala dvojka, dok je meni dvojke. Al dobra piva, crna dvojka, garala djevojka. Životinje. O, čao, ja sam našao ove životinje. Životinje se napiju, izvinite. Sad ću ja ući. Gasite tu muziku. Sad ću se ići u zatvor. Vrši tamo. Ipak ovo ne radi. Šta sada radimo? Ja sam torba. Danas ćemo vidjeti šta treba daši životinju. Da sruše ovu kuću. Papir, toalet, bokser, žagaj. Vatra! Da trebamo zapaliti kuću. Ajde da vidimo. Što to radiš? Ništa. Popravljam kuću, ovo životinje nije u redu. Šta je bilo mu? Valjda napio se. Da nije umro čovjek. Nije. Ja sam pas. Wow. Šta ti hoš? Vada se nadrogirao. Ajde idemo životinje. Ajde Daša, mislim životinje Radović. Slika. Izađi. Daša Radović. Slika. Ovo je bio najgori dan i danas ovo je sve šteta.